pozdrav Raja sa Facebooka. Jeste Raja. Šta ima, šta se radi? Evo, pripremili smo vam novi klip. Nadam se da ćete biti zadovoljni. Znači, napolje je minus 15, nokti otpadaju od zime. Meni, evo, noge otpale, čovjek. Znači, mi idemo gdje sad na? Na noćno kupanje. Da, da. Ali nije jezero. Nije more. Nije bazin. Nije ni rijeka. Šta li je Bože? A bara rađa, kaj! Vidi je. Idemo. To, to sine, kupaj se, kupaj se, sine! Čekaj, postavim kameru. Evo, oćemo i sine postaviti. Ovo je odlična. Hajmo. Hajde sine, idemo. Šta je? Ma kupaj se, brojnje! Vidite kakvi smo plaćnjavi, vidite. Sine, odi vam bolan, gdje bježiš? Odlična je voda, odlična je. Poli se malo. Idemo. To rođa, kolji. Hajde, sine, malo mene bolan, bolan. Pozdrav, braje, ovo je. Evo, ovo je strah, znači, bara, plać, vidi. Kupa, subac, nema ništa. Logičnije, ovo. Evo, samo da pozdravimo. Pozdravimo, koga ćemo pozdraviti? Olivera Guli Miloševića za kamermana, što je bio u drugom klipu. I ovdje kamionđije što prolazi odavde. Znači, eto, sve da pozdravim. I pozdravljam posebno Mirsa Damukanovića, koji je nam uradio ovo sve za klip. Pozdravite, ooo!